Dobar dan, poštovani gledaoci. Uz prijatnih 24 stepena pozdravljamo vas uživo sa Ade Ciganlije. Ovo je emisija Jedan dobar dan i danas ćemo ugostiti zanimljive goste. Vodimo vas na muzičke festivale, govorit ćemo o filmovima i slušati dobru muziku. Sve to je razlog da i danas budete sa nama. A nema jednog dobrog dana bez jednog dobrog ručka, a za to će se danas pobrinuti moja koleginica Ana Jakovljević. Ana, zdravo, šta je danas na meniju? Zdravo, Jelena, kako je leto i biramo nešto laganije obroke, manje masnoća, manje kalorija, tako i ručak za danas je izabran. Spremat ćemo jednu laganu salatu, nešto kasnije ćemo govoriti o sirevima, o tome kako da izaberemo dobar sir i kako da čuvamo ove namirnice. Ja obožavam taj ručak koji se lako i brzo sprema. Pa i sve moderne domaćice kao nas dve obožavaju takve obroke. Sunčano je sada, bilo je oblačno, neće danas biti kiše. Ne bi trebalo da nas iznenadi do kraja emisije. Kako, Ana, danas da počnemo? Počinjemo jednom dobrom pesmom. A to je? Cakana i pesma Kunem se. Cakana, izvolite. Ponovo vi se udobno smestite, ovde je izuzetno prijatno. A avgust je mesec filmskih festivala. Volimo da ih posećujemo, da govorimo o njima. Naša kuća, Radiotelevizija Srbije, predstavit će serije i filmove u svojoj produkciji od Sarajevskog filmskog festivala preko Vrnjačke banje do festivala filmskog, naravno, u Nišu. O tome danas govorimo sa mojim gostima. Marko Novaković, danas ovde sa nama, odgovorni urednik dramskog serijskog programa RTS-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. A sa nama je i profesor i reditelj Darko Bajić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Kako provodite ove letnje dane? Filmski? Pa filmski ovde izgleda kao na Copacabani. Nema tolikih talasa, ali... Ali je lepo i danas je prijatno. Prijatno, nekih 25 već sada, ja mislim. Tako je. Evo ovako, ajmo odmah da krenemo sa Sarajevskim filmskim festivalom. On počinje, Marko, sutra. Koji traje sve do 18. augusta, a najveći povod za našu kuću je promocija serije Poziv. 16. augusta u 21.45 pustit će se prve dve epizode u Cineplexu u Sarajevu. Tu ćemo videti Miljanu Joković u glavnoj ulozi posle dugo vremena. Pored nje bit će tu i Ulik Svehmiju, Miloš Timotijević, Snežana Bogdanović, Nada Šargin i mnogi drugi. I ja mogu da kažem da smo napravili jednu izvanrednu seriju, 8 epizoda koju očekujemo od jesenjeg sezone i na RTS-u premijerno, televizijska premijera. Takođe, naše tri serije takmiče se i za nagrade Srce Sarajeva, to su serije Vera, i druge sezone serija Južni vetar i Mama i tata se igraju rata. To su nekoliko kategorija u kojima smo imali jako velike uspehe prethodnih godina i nadamo se da ćemo to nastaviti i ove godine. A mi imamo još jednu lepu vest na Sarajevskom filmskom festivalu. Pojavit će se i naša kultna serija Sivi dom i to dve digitalno restaurisane epizode, Darko, je li tako? Jeste. To su epizode koje su urađene saradnjom sa Kinotekom. Kinoteka i RTS napravili su i restaurisali celu seriju Sivog doma. Zainteresovao se Sarajevo i evo tamo će biti prikazane dve epizode koje su sada gotove. Ono što mogu reći jeste da su zaista ljudi iz Kinoteke, iz naravno RTS-a napravili jednu veliku stvar, znate, digitalizovati jednu od najgledanijih serija u vreme stare Jugoslavije je nešto što je veliki... Da, to je bila izuzetno popularna serija. Jeste. Jeste, ali to je zaista veliki poduhvat na čijem čelu je bio Miloš Stojanović i zaista i moj snimatelj Boris Gutinski. Mislim da su napravili zaista jednu jako, jako važnu stvar. Ja želim i evo sad s ovog mesta apelujem da se digitalizuju
mnoge se, da se televizija digitalizuje svoje serije i da se digitalizuju stari filmovi, jel? Jer to je zaista veliko bogatstvo ove kinematografije. Ono što je bitno, znate, evo vidite sad, Sivi dom je serija koja interesuje mladi naraštaj. Dakle, Sivi dom može da traje i to on negde pokazuje, zahvaljujući naravno trudu i radu velikog broja ljudi od urednice Donka Špiče, scenarista Gordana Nikića, pa i čitave ekipe glumaca i saradnika koji su zaista napravili u to vreme jedno malo čudo, napravili jedan korak napred. Tako je, ta televizijska serija i tada podigla te standarde neke u proizvodnji serije, je li tako? Te davne 1984. To mi se sviđa, davne u drugoj polovini prošloga veka. To je deluje davno, da. Ozbiljna istorija. Pa jeste, u toj drugoj polovini mi smo došli na Boris Gotinski i ja smo došli kod Donke i rekli smo mi moramo kupimo nove objektive. Onda su rekli ne, to je nemoguće. E onda smo rekli čekaj, kako nemoguće? Pa ne, šta će vam objektivi? To se malo pomeri antena i dupla je slika. Dakle. E, a mi smo teli da ostavimo nešto za budućnost i onda je moj otac smislio jedno vajarsko delo jeli, koje ćemo mi da porušimo u jednoj akciji crnoga kad ga juri policija. I on je za to dobio honorar, skinuo je te pare, dao Boti i meni, mi smo otišli u Beč, kupili nove objektive i na tim objektivima nije samo da je snimena serija Sivi dom, nego i mnoge druge serije posle toga. To je istorija. Kad se nešto hoće, sve se može. Ma ne samo to, nego sam siguran da ovim mladim ljudima to je, a to može najbolje da kaže i Marko, veliki uspeh televizije napravila i sa moja tri studenta, koje su sada jedan sa filmom koje je pomogla televizija, bili i na Venecijanskom festivalu. Nina je sa svojim filmom... Slendens u Americi i još mnogi drugi, tri američka festivala. Evo sad dobio sam gde god ide njeni filmovi. Indigo Kristal je postao jedan od najgledanijih filmova u bioskopu, sve zahvaljujući u stvari našem zajedničkom razgovoru, dogovoru i pokušaju. Nas dvojica smo napravili veliki trud da to napravimo, ali i klinci su shvatili da u stvari jedino tako mogu da dođu do igranog filma. I zato je meni izuzetno važno i zato sam došao da se zakolim. Darko i Marko odlično sarađuju, je li tako? Pa evo, izgleda da je tako. Mislim, to je sada i šlagvort odličan za ove festivale u Srbiji koji se dešavaju, gde će sva tri filma učestvovati, znači, na festivalu scenarija u Vrnjačkoj banji koji počinje u subotu i na Niškim filmskim susretima koji je festival za glumce. Da kažemo, su to filmovi Da li ste videli ovu ženu Dušana Zorića i Matije Gluščevića. Film Uda će proći put Nina Ognjanović i pomenuti Indigo Kristal Luke Mihajlović. Prvi razgovori o tim filmovima zapravo su bili isto tako u jednoj RTS-ovoj emisiji koja se zove Rani kadrovi, koja je nedavno snimljena četvrta sezona i gde su ti mladi ljudi, pre nego što su snimili te filmove, došli da ih predstave uz neke svoje ranije studentske radove. Tu je Darko isto mnogo pomogao oko pokretanja i te emisije i uopšte svega ovoga i da otvorimo tu liniju budžetsku za debitanski dugometražni igrani film gde bi RTS negde u većinskoj, negde u manjinskoj koprodukcionoj ulozi bio sufinansijer tih projekata i pomogao njima da oni snime svoje filme. Apropo toga i apropo ovog Sivog doma, emisija Rani kadru, Radio Televizija Srbije, to je to malo iznenađenje za kraj. Želi da pokloni profesoru Darku Bajić njegovu majicu iz Ranih kadrova s njegovim likom. Da vidimo. Sa njegovim likom iz Sivog doma. Kada je snimao, nije bio u Sivom domu, ali je bio... Iza kamere. Da, bio je iza kamere. Bio je iza kamere. Pa sjajno, Darko. Vidite vi to. To je taj reditelj koji je kupio objektive od spomenika. Još uvek nerestauriran u tom trenutku. Još uvek, da. Hvala na ome. Pa mislim da je to dobra prava saradnja i da je u stvari prvi korac i Rani kadrovi i naravno prvi koraci na televiziji su izuzetno važni za naše studente i mi spremamo dalje priču. Ono što to sam isto dužan da negde najavim. Juče je izašlo saopštenje. Počinje Leskovački festival. To je prvo saopštenje i mogu reći da... Šta je novo ove godine? Ove godine, pa imamo dosta novih stvari. Da kažem pre svega da je sjajan program
sjajan program koji će biti objavljen za koji dan, koji je napravio Ognjen Cviličić, znači hrvatski reditelj, selekcija koja je za nagradu Živojin Žika Pavlović. Od ove godine nov program je i jedan, da kažem, svetski presek filmova, a imat ćemo u konkurenciji pet premijernih filmova iz čitavog sveta, dobitnika nagrada na mnogim festivalima, a nagradu od ove godine nosi ime Dušana Makavejeva. I u žiriju ovoga našeg programa, jeli drugog programa na festivalu, bit će poznata glumica Greta Skaki. Dakle, a u ovom prvom bit će poznati slovenački reditelj Damir Kozole. Kada počinje u septembru, je li tako? 14. do 19. septembra. Znači imamo još, naravno, pored tradicionalne nagrade Baja Šaranović, profesor, jednog najpoznatijih profesora Fakulteta dramskih umjetnosti za najbolji film. Imamo presek čitavog regiona najboljih filmova studenata. Pored toga imamo i, otvorili smo glasanje preko 200 reditelja iz čitavog regiona za najbolju režiju 35 epizoda, 35 serija koje su regionalne serije. Tako da ćemo i to imati kao našu priču, a tamo ćete biti isto naši gosti. Mislim da je Darko negde jednom rekao da film ili predstava ili serija koju čovjek nema potrebu drugi put da pogleda nije dobro. Jeste to vi negde rekli ili sam ja to... To je iz ličnog iskustva. Da li je to istina? Imate nekoliko načina kako gledate u to. Prvi stvar je ako posle 5 minuta napustite film, znači nikad ga više nećete gledati. Drugi je ako uspete, ako vas film zainteresuje, pa ga pogledate drugi put, taj film je zaslužio ono vašu pažnju. Ja dočekamo da gledamo ponovo CV Dom, digitalnu verziju. Marko, još samo, s kojim filmovima RTS će se predstaviti na... u Vrnjačkoj banji. Upravo sam pomenuo ova tri debitanska. O ta tri debitanska, to je to. Tri debitanska, znači mladi preuzimaju taj neki primat u promociji i svojoj, ali i RTS-a, da vam kažem. To je jako važno. Mi se negde osjećamo srećnim što učestvujemo i u srpskoj kinematografiji, a ne samo u proizvodnji televizijskog programa. Odlično. Ja sam te klince nazvao tajfunima, tajfun generacijom. I rekao sam da posle njihove pojave će se promeniti potpuno klimatski uslovi u srpskoj kinematografiji. Klima se i onako menja. U svim sferama. Globalno se svetu promenio. Da, sve se menja. Zahvaljujući tajfunima. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme i bili naši gosti. Očekujemo vas nakon ovih svih festivala da malo sumiramo utiske. Hvala vam. Hvala vam. A da vidimo šta sada moja koleginica Ana sprema sa svojom gošćom. Taj zdravi, lak obrok. Zdravi, lak obrok. Ne zahteva vreme pored šporeta, što verujem da nas neke raduje kao mene. Za danas smo izabrali ovu laganu salatu. Zdravo Jovana, dobrodošla. Marija, ništa, hvala, bolje te našla. Izvinim, znači krenuli smo sa salatom, uzeli smo zelenu salatu, miks. Tako je, znači pravimo danas jednu obrok salatu sa tunjevinom. Imamo miks zelenih salata, imamo svežu papriku, imamo krastavac, kukuruš šećerac, grčki jogurt, senf i tunjevinu. To ćemo sada začinimo posle. Dobro, imamo tunjevinu. Zašto ne belo pileće? Ja sam predlagala belo pileće, ti si izabrala tunjevinu. Evo, izvoli. Hvala ti. Pa ja sam izabrala tunjevinu zato što je brže, lakše, ne moramo da grilujemo meso, samo iz tog razloga zato što je vruće, pa nam je to kao lakša opcija. Ali naravno da možemo da izaberemo i pileće belo, i kuvane jaja, i mladi sir, i tofu sir ko voli, tako da bilo koji protein dolazi u obzir. Ja ću da dodam. Marija, tu imamo i senf. Senf ima natrijum. Da, senf sadrži malu količinu natrijuma, ali to nije velika količina i osobe koje imaju povišen pritisak ne moraju da brinu, jer uglavnom za sve što koristimo ide jedna mala kašičica. Nema potrebe da to bude neka veća količina. Ja ću sad dodati u grčki jogurt, da tako napravimo kao dressing u stvari za ovu našu salatu. Evo istina. Zato sam ti pitala, kažu da osobe koje imaju visok krvni pritisak ne treba da koriste, odnosno u svojoj ishrani ne treba da konzumiraju senf. Mogu da koriste upravo to, zato što je to vrlo mala količina koja ne može da napravi problem. Uvek je bitnije ono što jedemo većinu dana, neće senf napraviti problem.
tu je i paprika. Zašto je paprika danas naš izbor? Puna je vitamina A, vitamina C. Tako je. Znači, paprika obiluje vitaminom C i zato smo je izabrali danas, posebno što je sezonski ovako sada prisutna, nije skupa i sad možemo da je kombinujemo ovako u nekim raznim salatama, možemo i da je grilujemo, ali mi smo izabrali da to bude sveža varijanta sada. I ostaje da dodamo kukuruz šećerac. Hvala. Da, ono što isto bi trebalo možda da napomenemo za tunjevinu, što malo pre nismo, jeste da tunjevina ima određenu količinu žive i da ne bi trebalo da preterujemo sa količinom. Otprilike za osjetljive grupe kao što su deca, trudnice, dojilje, ne bi trebalo da bude više od 2 konzerve nedeljno, dok za nas koji to nismo može da bude recimo do 3 nedeljno. Evo, stavit ćemo ovako da ne preteramo. Hvala ti, Marija. Mi smo već pri kraju ovog našeg zdravog obroka. I šta ostavljamo? Ostavljam te da završiš ovu našu zdravu salatu. Ana, deluje to i ukusno i zdravo. Probat ćemo nešto kasnije. Hvala tebi i tvojoj gošći. A mi, da, poštovani gledalci, nastavljamo da govorimo o filmovima i filmskim premijerama. Jedna svetska premijera očekuje nas u septembru. To je premijera filma Radnička klasa ide u pakao. Premijera će se održati u Torontu na velikom internacionalnom filmskom festivalu, a danas moji gosti ovde su reditelj Mladen Đorđević i Ivan Đorđević. Dobar dan i dobro mi došli. Kako ste? Hvala. Pa evo, kako provodite vi ove letnje dane? Veoma smo srećni zbog te velike premijere u Torontu, koja će biti za nekih mesec dana. I eto, posle, boga mi, jedno 5-6 godina rada na filmu, eto, konačno će se to desiti. Pre nekih 50 godina Radnička klasa je išla u raj. Sada ide u pakao. Šta se desilo? Jeste, to je čak bio onaj čuveni film Elija Petrija, italijanski, Radnička klasa ide u raj. I Boba Stojnić, glumica, mi je dala ideju, pošto smo rešili da promenimo, jer je radni naslov bio 1. maj. Onda se pojavio jedan film iz Bosne sa sličnim nazivom i rekli smo kao moramo što pre da promenimo naziv filma. Tako da smo zimu se odlučili da to bude Radnička klasa ide u pakao. Znači da ne bude jedan. Ivane, koliko je trajalo snimanje filma? Pa ja, boga mi, to ne znam. Ja znam da sam ja bio u pripremama dosta dugo za taj film. I bio sam u odpripremama posle filma, pošto sam se ugojio za tu ulogu. To je bila Mladenova želja koju sam se ja protivio dosta dugo, ali nakon podrobnog čitanja scenarija, po ko zna koji put, shvatio sam zašto to traži, onda sam se dosta, mislim da se ugojio 25. Si imao neki poseban program za to? Kako to kada ti traži? Pa sad da ne reklamiram fast foodove u kojima sam bio i konačio, tako da nema tu baš nekog. Je li zdravlje sad u redu, imajući u vidu? Nikad nije, ni tad nije bilo nikakvih problema sa zdravljima, a sad je, hvala Bogu, tek u redu. U redu, jel da? Posle, mislim, tog fast fooda i te hrane. Ne, vratio sam se na svoju kilažu, tako da je za mene to snimanje trajalo dosta dugo vremena. Samo snimanje kao sam čin probijanja kroz scenariju, to je ono što je bilo najuzbudljivije. Najteže su bili počeci, pripreme i posle za mene ta moje odsnimavanje, odnosno od pripreme, to jest dijete i mršavljanje. Koliko je tebi bliska ova tema? Pa znate šta, u ovoj zemlji, kada se osvrnemo, ja sam u tom periodu bio klinac, ja sam 83. godište, dakle, ali već od 90. godina ja pamtim ova vremena koja menjaju samo neko ruho, a struktura je manje više slična. Tako da, u kontekstu toga, vrlo mi je bliska tema, kao i, mislim, većini građana ove naše zemlje u kojoj živimo danas. Tako da ta struktura zadnjih 30 godina nije promenjena. Mladen, čiji sam intervju gledao pre neki dan na jednoj od televizija, je rekao da se bavi društvom sa margine, ali ne morate da zadirete nigde dalje. Margine su svuda oko nas. Mladen se inače baviti tim temama, marginalnim grupama. Šta ste me pitali, ono više? Lik koji igrate. Aha, da, to je jedan vrlo, vrlo koloritan lik iz pera ovog nemovne umetnika i autora Mladena Đorđevića, Rade, koji je prvobitno bio Rade Noj,
A onda je evoluirao i postao je Rade Pacov. Tako da je jer uzgaja činčile i misli da će od toga uspjeti da napravi, da napravi nešto. Neku strukturu svog života da ne bude više marginalna. Jeste, ja mislim da je film pun tih interesantnih likova outsidera koji ono unosi komičnu dimenziju u sve to, ali pored tih profesionalnih glumaca koji igraju te glavne likove, ja imam i puno naturščika, dakle glumaca ono sa ulice, koji doprinose autentičnosti filma i prirodnosti, tako da je to veoma zanimljiv spoj. Ja volim da se igram sa spojom tim profesionalnih i neprofesionalnih glumaca. E sada radnička klasa, kad kažemo radnička klasa, nekako nam se čini da je to ostalo u nekoj prošlosti, da je to prohujalo. Jeste, zapravo mi možemo da kažemo da je na umoru radnička klasa. Pitanje je koliko je mi sad imamo, jer su eto, fabrike propale, ljudi su bez posla. Zato je i ironičan. Čitav naslijed, radnička klasa ide u pakao i sad je na gledalcima da vide da li će i stići u pakao. Naslov kaže da ide, a kako će se završiti, vidjet ćemo. A kada će gledalci moći da vide film? Pa, domaća premijera će... Da, se premijera, to je rano. Jeste vize dobili? Ja mislim da ćemo dobiti... Ja sam već odgovarao na ta pitanja za vizu. To je baš zabavan upitnik, kao leksikon. Valjda ćemo dobiti, da, ali tamo negde u februaru, martu bi trebalo da bude domaća premijera. I film je, ja mislim da je jako interesantan film. Ja sam zadovoljan zato što, pored toga što je to socijalna tematika, mislim da nije socijalna tematika na neki odbojan, depresivan način, hermetičan, već tu ima i komedije, crne komedije, kako naša publika voli, ima i trilera, suspensa, horora, ima sebe. Prosto, i pošto je, samo da se nadoveže na Mladena, pošto je ansambl film, upravo zbog toga o čemu priča Mladen, svaki od gledalac će moći da pronađe svog lika za kojeg će moći da se veže. Jer su vrlo ti likovi iz Mladenove glave, odnosno ruke, vrlo su koloritni, živi su i daju ogromnu mogućnost glumcu da se razigra, da domašta, da dogradi i da napravi jednog živog karaktera iz te sredine, sa margine, odnosno radnički. Sigurno je bilo potrebno uložiti mnogo truda da se napravi ovakav jedan film i da ima jednu svetsku premijeru. Ja vam želim mnogo uspeha. Očekujemo vas kad se vratite iz Toronta da nam pričate utiske i jedva čekamo tu premijeru filma da svi gledamo, zaista ste nas evo danas zainteresovali. Hvala, hvala puno. Dobro. Hvala, hvala vam. Hvala vam najljepše, a mi sada slušamo našu DJ Unu. Teško stiže svitanje, postoji samo komad tuge, tu svako nosi teško pitanje. Pomislim kako ovde ničega nema i krenem negde gde se vidi dan. Odjednom čujem kako bura se sprema i stanem ukopan. Pesme odmah osete, krenem tamo kao imu na tugu, da čujem reči te. Našoj DJ Uni, a sada razgovaramo sa Dragicom Radosavljević-Cakanom. Dobar dan, još jednom dobro nam došli. Dobar dan, još jednom hvala. Mnogo vam hvala što ste došli baš pred godišnji odmor. Dakle, završite ovo gostovanje i odlazite da odmarate. Gde idete, Dragice? Pa za početak idem ovog trena kad završim, idem na Kosovo i Metohiju, idem kod mame i kod sestre, a on bit će tu nekih 5-6 dana na Kosovu i onda idem malo na moru.
Idete malo na more, ceo avgust odmarate, tako ste mi rekli? Ceo avgust, da, zato što sam odlučila tako ove godine. Prosto nekako mi svaka godina neka posleću, sutra ću ima vremena i onda to propadne mi leto nekako, na neki način mi propadne. Vi ne volite gradsku vrevu, uvek volite negde, jel da, prirodu? Pa negde. Da, ja i živim u prirodi. Prirodi, jeste, tako ste i odlučili, da. Da, da, to mi je na neki način olakšava mi sve ostalo što me opterećuje u životu. Ono, odlazak kući me potpuno relaksira, tako da sam to odlučila dosta davno. Mnogi muzički znalci za vas kažu da ste jedana od najboljih interpretatora izvorne narodne muzike i čini se da vi nikad se nešto niste ni trudili da se sada prilagodite trendovima, da budete u trendu. Imali ste uvek neki svoj prepoznatljiv melos. Da, jest, upravo se, da. Nekako su me svrstali u pevača narodne izvorne muzike, tradicionalne, kako bih ja voljela da kažem, ali probala sam se ja i u drugim žanrovima i u drugim vrstama, ajde kažem, ne drugim vrstama, ali da kažem u nekim bržim pesmama i nije mi se negde verovalo, iako ja i dalje idem tim tempom, nekad snimim. Evo sad sam upravo snimila jednu pesmu koja je malo brža, ali to čekamo izdanje za RTS u septembru. To se očekuje u septembru, jel tako? Septembru to je dvostruki album. Jest, da. Kako dvostruki? Album. Pa dvostruki u smislu da će na jednom CD-u biti sve lepe izvorne pesme i pesma naredna koju ću pevati. Naravno sa Narodnim orkestrom pod upravom Vlade Panovića. A drugi CD je sve one odabrane balade i pesme i te novije s kojima sam probala da probijem malo ono led, da kažem, za mlađu publiku. Naravno da to ide, samo je potrebna reklama i potrebno je da se to što više plasira. Nekako za vas uvijek vezujem ovu pesmu Oj golube i da. Je li to nekako pesma koja je... Da, dođemo kao moja lična karta, kao lična, kako da. To volimo da kažem. Pa jeste, s pesmom Oj golube sam ja osvojila 90. godine, odnosno 90. godine, prvi glas Srbije. I bez obzira što negde nisam ja ni imala tu neku, ne da kažem želju, nego prosto nisam imala u glavi da ću se baviti muzikom. Ta pesma je nekako otvorila meni put, zahvaljujući pokojnoj Usni i Ređepovoj, koja je prosto bila onako, gurala me iz sve snage. Naravno, tu je dosta uticaja imala i Lepa Lukić i Nada Obrić i dosta tih mojih starijih kolega u to vreme koji su vas podržali u stvari. Podržali su me, naravno, podržali su me svi, moram da kažem, svi u to vreme koji su bili baš onako popularni. I tada je to bila potpuno druga ekipa, nešto. Ti ljudi dalje traju i dalje pevaju i to je bilo zadovoljstvo kad nam tako neki kolega koji je već afirmisan do te mere da je velika, velika zvezda u to vreme jugoslovenska, da vetar u leđe. Tako da sam ja... A koja je to neka pesma koja vas najviše dirne, koju volite najviše da slušate? Od tuđih ili mojih pesama? Pa vaših, evo recimo. Od mojih pesama je, recimo, ova koju sam prethodno pevala, baš ne da dirne, prosto mi je lepa pesma. Punim se. Pesma Osjećam, to je sa mog prvog albuma, Kraljica ljubavi, tako ljudi to često tako je zovu, Kraljica ljubavi, odnosno pesma je, nosi naziv Osjećam, to mi je najlepša moja pesma, balada koja je bila u to vreme jako, jako slušana, a dugo se nije znalo ko to peva, jer sam se ja prosto pojavila samo iznenada kasnije i onda je to bila satisfakcija još veća moja. Vi ste se bavili rukometom i kako ste se na kraju, ali rano ste počeli da pevate još u osnovu? Rano sam počela i rukomet da igram sa 14 godina. Tako da je sve nešto rano krenulo, ali sam kasno počela, kasno sam snimila prvi svoj album. U 33. godini, neko je već sa 16 godina. Ipak ste odlučili, shvatili da je na kraju muzika ipak vaš... Izbori, pa da, ja sam u početku mislila da će zapravo rukomet biti ceo moj život. To je kad ste mladi, kad ne razmišljate onako o budućnosti na pravi način. Međutim, naravno da to sve ima svoje vreme i rok trajanja. Kad sam dobila ćerku, kad sam rodila svoju ćerku, onda sam prestala naravno rukomet da igram i prosto nisam negde ni imala. To su bila kulturno-umetnička društva preko elektronske industrije do Lole. Tako da sam ono... Prosto mi je to bilo kao neka, ajde da kažem, relaksacija. Idete sad na odmor. Septembar, nastupi po celoj Srbiji. Idete li u Australiju? Ja čekam. Čekate, jel da? Čekam da vidim. Prvo uslove moram da vidim. Mislim, u suštini je to negde na neki način možda i dogovoreno. Ali prosto, eto, čekamo neke detalje. Lepo se odmorite, radujemo se koncertima. Šta nam sada pevate? Pevaću Srpkinja je mene majka rodila.
i to je pesma s kojom stvarno pozdravljam sve vaše gledalce s ovom lepom pesmom i tu pesmu jako, jako puno pevam na nastupu. Nekad i po 3-4 puta. Hvala vam najljepše. Izvolite, pevajte ovde prvi put. Hvala i prijatno vam. Prijatno. Cagana, hvala vam najlepše. A mi, poštovani gledaoci, idemo sada na jedan kratak predah. Ostanite uz nas jer vraćamo se brzo. A devojčica iz Srbije, koja ima samo 14 godina, otvorila je tradicionalne skokove u Mostaru sa Starog mosta. A pre nego što počnemo da razgovaramo sa njom, predlažem da pogledamo neke od njenih skokova. Tara, svaka čast. Tara Vesić danas sa nama. Dobar dan i dobro nam došla. Vukan Vuletić, trener Tarin i moj kolega Stefan Popović, koji takođe ima neka iskustva kada su skokovi u pitanju. Tara, ajmo prvo da krenemo od tebe. Utisci posle otvaranja tradicionalnih skokova u Mostaru. Pa, meni je bilo super što sam otvarila to takmičenje i zahvalna sam što su me izabrali da im otvaram takmičenje. Kako je došlo do poziva? Pa prošle godine sam skočila prvi put sa mosta i onda kad su videli da sam skočila, onda su pozvali, kontaktirali moju mamu i onda su me pitali da otvorim takmičenje. Je te bilo strah? Pa ništa posebno, ali malo mi je bilo samo čudno. Moj kolega Stefan Popović takođe ima iskustvo. Tako je, mi delimo nešto zajednički. Godine rođenja ne, visina ne, ali skok sa Starog mosta u Mostaru da. I ako niko ne veruje sada, ajde Tara da pokažemo imamo ovde. Imamo neke fotografije, ali nismo sigurni da li je to Photoshop. Imamo ovde, ne, ovo nije photoshopirano, imamo sertifikat. Ali koja je ironija, moj ovaj sertifikat je u boljem stanju nakon skoka. Tarin je malo ovako kao mapa od nekog gusara, ali ona je bila u boljem stanju fizički posle skoka. Ja sam htio da samo da proverim sa Tarom. Tara, kako je bilo to posle skoka, to si radila sad dva puta. Da li je, objasniti možda ljudima kakav je osjećaj kad udaraš u vodu, to je nešto na skoro 90 km na sat sa te visine, je li tako? Da, pa mislim, ja sam se spremala za to, pa sam lepo upala i ništa me nije bolalo. Neke možda ljude boli, ali mene nije ništa. Ja sam bio modar, jer ljudi možda ne znaju, fizički moraš da pokažeš da si spremna, ljudi, mislim, naravno ne bi te zvali da ne znaju da si spremna za to, ali tu je iskakonica pored, da li si morala da imaš zagrevanje pre skoka sa 10 metara, sa 15 i onda sa mosta koji je možda 23, ali možda da zavisi nekad, je li tako, da li je ovaj viši nivo vode? Pa ja sam prvo imala, prvi put kad sam skočila prošle godine, nisam imala trening, nego sam joj samo pokazala skok sa 17 metara i onda su me pustili. Inače, da nisam dobro skočila odatle, ne bi me pustili. A sad sam imala treninge sa ljudima koji isto su skakali sa tog mosta na takmičenju i onda smo posle tog treninga skočile sa mosta. Tara, istorijski trenutak. Dva puta smo spojili Taru i Neretu. Ali, Tara, samo da znaš da Stefan je dobro skočio i sve je to dobro prošlo, međutim, proba nije prošla najbolje. Stefane, ajde, molim se i tako da... Nisam znao da li smem to da otkrijem, a da, ja sam imao skok sa 10 metara i pitali su tada generalno i neki iz kluba, kažu, da li si ikada skočio sa 10 metara ili sa 25? Kažem, ne, ja mislim da sa 10 jesam. Shvatio sam gore da nisam, imao sam probni skok, a sam... To je prošlo kako treba, a onda skok sa 15 metra, nisam dovoljno jako skupio noge. Tako mora jako da se skupe noge, ruke i tako, i to ne samo sa 25. Kakav je osjećaj, jer sam ja sam bio modar ovde, udario sam nogu, udario sam usta isto jer sam gledao dole. Kako izgleda taj skok za ljudi koji su možda gledali? Tu je lasta, a kako izgleda ta priprema? Znači, kako izgleda, kako ti stojiš gore na mostu i onda skok pa ulazak u vodu? Pa treba mirno da stojim i ne treba da se mnogo bacam unapred, nego trebam da budem ravna, da me ne bi odnelo na stomak. I kad skočim, trebam da držim ravnotežu i da se skupim pred ulazak. A zašto je važno da koža bude suva pre skoka? Evo da pitamo trenera. Dobar dan, prvo, pa
za ove skokove sa mosta zapravo i nije važno da koža bude suva. Skakači brišu telo da bi izveli teže skokove gde postoji mogućnost klizanja nogu ili delova tela. Ne, skok na noge ne zahteva posebno brisanje. Čak primetio sam da se polivaju hladnom vodom kako ih ne bi iznenadila ledena voda u Neretvi. Znači, baš obrnuto, pripremaju se polivanjem vodom pre skoka sa mosta. Dok u ovim sportskim, olimpijskim skokovima ta krpa pomaže da telo ostane suvo, toplo i da se dobro izvede skok u kojem ima više rotacije. Koliko dugo vi trenirate? Moram da kažem, da, Tara trenira gotovo 10 godina i to što je skočila sa mosta u Mostaru... Dakle, 10 godina radite sa Tarom. Da, 10 godina. Ona je jako mala počela da trenira i za sebe ima puno rezultata, mnogo međunarodnih i domaćih medalja. Trenutno se spremamo za Evropsko juniorsko prvenstvo. I ono što bih drugim poručio, ona jeste mlada, ali ona ima veliko iskustvo u skokovima u vodu i to je neophodno da bi se bezbedno izveo skok sa visine kao što je most u Mostaru od preko 20 metara. Tako da ovo nije poziv mladim ljudima da idu da skaču sa mostova, već da dođu u klubove koji postoje kod nas na Tašmajdanu i da nauče ono osnovno i onda možda u nekoj budućnosti budu spremni da... Koliko je popularan taj sport? Pa u svetskim razmerama je jedan od popularnijih olimpijskih sportova, ali kod nas gde postoji tradicija, ali ne postoje neki ozbiljniji rezultati, nažalost ne privlači veliku pažnju, ali deca vole da skaču i stariji pamte bazene na Olimpu, na Košutnjaku, gde su deca iz kraja obavezno dolazila baš zbog skokova u vodu i nažalost u poslednje vreme javnosti nisu dostupni bazene za rekreativno skakanje, ali u klubovima, u organizovanim uslovima postoje te mogućnosti, pa svi zainteresovani, čak i oni nešto stariji, mogu da dođu, prijave se i da nauče osnovne elemente. Sada možemo režiju da zamolimo da vidimo Stefanov, recimo, skok. Kako je izgledalo? Da li imamo te neke fotografije da vidimo? Nije fotomontaža. Nije fotomontaža, ali jesu. Ali možemo, ako nije Stefanov, onda gledamo sada Taru i njene skokove. Da pogledamo, evo da vidimo Tara. To nije uopšte jednostavno što ti izvodiš. Koliko je potrebno priprema za ovako nešto? Pa, pred takmičenje i nema mnogo vremena. Mislim, zavisi ako je veliko takmičenje, ako ima više skakača, onda imam dosta vremena da se pripremim za skok. Prvo, ako radim neke teže skokove, trebam da se obrišem i onda da se zagrejem, da provežbam i onda skočim. Koliko su tebi te treninzi iscrpljujući? Imaš li vremena za neke druge stvari, školu? Ne, pretpostavljam da nije lako. Pa, zavisi kako kad. Ponekad jesu, ponekad nisu. Zavisi kako se ja osjećam taj dan. Imam vremena i za školu. Nisam baš nešto mnogo dobro u školi, ali nisam ni loša. Tako da imam vremena i za društvo i sve. Ali si odlična u skokovima i to zaista nije lako. Ja kada gledam, ne bih probala zaista da skočim sa te visine. Ja ne znam kako ti nemaš strah. Ja recimo bih imala strah, ma koliko da sam utrenirana. I djelo je kao da je nešto što je jako interesantno. Nije samo visina u pitanju. Ti si rekla ranije da si baš želela, kad si prvi put skočila sa starog mosta, baš da skačeš sa starog mosta, kada već nije visina samo u pitanju. I da li postoji još neki most ili još neka možda stena negde gde se održava takmičenje gde bi volela da skačeš, a da nisi još? Pa ima to Red Bull high diving takmičenje. Oni održavaju svuda po svetu. Naprimjer, meni je super ono što su sad imali svetsku u Japanu. Ja bih htela da idem u Japan da skočim i tako. Ima svašta gde bih ja htela. Taman, ja bih mogo tada da idem da budem kao prevodilac japanski, srpski. Da, to bi ti dobro išlo. Tara, oduševljenje publike je bilo ogromno. Čak ima milion pregleda, ja mislim, je li tako? Da. Milion pregleda ima taj njen skok sa starog mosta. Stefane, nešto si imao neki predlog za kraj? Ja sam imao ideju. Videli smo snimak, tako se otvara takmičenje. A ja želim da vidim kako se zatvara, kako se završava jedna emisija, pogotovo jedan dobar dan. I pa sam hteo da vidim danas, ima ovde blizu nas grad na vodi. I sad nije neka visina, ali mislim da bi bilo jako lepo da možda, ako si za, da ti i ja napravimo neki skok za kraj emisije danas i da to bude ono kraj jednog dobrog dana za četvrtak. Može tako nešto? Može. Stefane, jesi siguran da želiš baš sa Tarom?
Jelena, pazi ovako, ako smo mi skočili sa 20 plus metra, mislim da mi možemo sada, jako smo fizički spremni, raspoloženi, a sad to je naše samo da kamere to sve hvataju. Mislim da ćemo možda gledati da to radimo i da bude elegantno, ali svakako ćeš imati neki lep kraj emisije za danas. Stefane, jedva čekam da to vidim. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme i došli danas ovde. Želim vam mnogo uspeha u daljem radu i da ovaj sport ima veću afirmaciju nego što ima sada. A mi smo govorili, poštovani gledalci, dosta o filmskim festivalima, a sada prelazimo na muzičke festivale. Jedan od tih festivala svakako je i Guča. U toku su predsaborski dani, a sutra počinje Sabor trubača. Da pogledamo priču Silvije Pašović. Gosti u Guču već stižu da osete jedinstvenu tragačevsku dobrodošlicu na nesvakidašnjem festivalu posvećenom trubaštvu, ali i srpskoj narodnoj tradiciji i kulturi. Ugostitelji su pripremili srpske specijalitete, meštani u svoje domove primaju turiste. Traži se krevet više, ali i parking mesto, pa meštani kose i uređuju livade. Morali smo da sačekamo da poraste trava, da bi sad ne bi izašla druga, da bi bio što bolji parking. Bez trave. Hoće li moći onda da se zaradi za Guču? Pa ovo ja radim već preko 20 godina. Pa kako kad, nije to neka sad zarada. Nekad je bilo mnogo kampera, a sad uopšte nema kampera. Da li su kamperi možda po Guči, po dvorištima i tako dalje, preko ovog interneta i ostalo. Sad su uglavnom uveče parking, nije više kampa. Guča je uvek bila drugi dom trubačima. Za nastupe na saborskim pozornicama mnogi orkestri žive, a za takmičenja od omladinske do seniorske kategorije dugo se pripremaju. Titule najboljih svirača otvaraju im mnoga vrata, a prestižne nagrade svi priželjkuju. Ja uvijek željno očekujem svaku nagradu, tako da je meni svaka nagrada dobrodošla u Guči. Tako da prošle godine smo napravili pauzu, nisam se takmičio ove godine. Evo, tu sam i zdravlje od Boga, velika i konkurencija, pa vidjet ćemo kako će da bude očekivanje. Koliko je teško stići do zvanja majstor trube? Pa evo, 26 godina čekam da postane majstor, tako da ja bih voleo da ovi mladi trubači svi ovako provedu vreme kao ja, 26 godine, da se svaki dan čuje i svake godine Bojan Istić, Bojan Istić, Bojan Istić, onda, a ne da dođu 3, 4, 5 godine i onda hoću majstori da postanu. Neka dođu 26 godine pa dosete i trubu, ko što ja tebe znam, ja sam kao klinac došao s 13 godina, sad imam 42 godine. Nastupao sam u omladinskoj konkurenciji sve do 2003. godine. I onda od 2004. do prošle godine, sve u seniorima, 2015. zlatna truba, 2017. najbolji orkestar, 2022. najbolji orkestar i konačno došao je tome kraj da ove godine u subotu, 21 sat, na RTS-u je normalno, dobijam zvanje i uručenje majstorskog pisma, što meni to nije kraj, ja ne želim tu da bude moj kraj, ne želim da stanem kao trubački orkestar, kao moje ime i to. Ali za mene veoma znači da i dalje učestvujem u Guči, jer ako me nema u Guči, nema tu koncerta, festivala. Raznovrsnih ljudi, menadžera dolaze tu da vide Bojana Krstića i onda Bojan ga nigde nema, onda Bojan nema posao. I tako da moram da nastupam, ali ove godine. Orkestar je Bojan Krstić, a za najboljeg trubača se takmiči moj sin Luka Luis. Dragačevo je u svetu prepoznatljivo zahvaljujući festivalu posvećenom trubaštvu. U Guči se već više od 6 decenija čuvaju naši običaji, a zvuci trubačke muzike svakog leta privlače goste sa svih strana sveta. A na Guča festivalu sutra nastupa i moj gost Čeda Marković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Kako ste? Vama ovde na otvorenom studiju. Jel prijatno ovde, jeste? Izuzetno lepo danas. Čedo, sutra nastupate, sutra je koncert, je li sve spremno? Sutra nastupam u centru Guče od 20 časova sa trubačkim orkestrom Ekrema Mamutovića, inače on je majstor trube, potomak, odnosno oni su potomci velikog Bakije Bakića, jednog od najboljih naših trubača svih vremena, sa kojim sam ja počeo da pevam kao mali, još, mislim kao mali, još u Kulturno-umetničkom društvu Sevdah u Vranju.
Kažete mi, ovo nije vaš prvi put da nastupate u Guči? Nije, ovo je treći put. Treći put, je li tako? Treći put, je li tako? Tako je. Kada ste bili poslednji put? Poslednji put sam bio pre 6 godina. I kako je bilo tada? Izuzetno lepo. Mislim, Guča je svake godine drugačija od onih prethodnih, svakako. Da, vi pamtite odavno? Kako da ne pamtim? Pre 35 godina prvi put sam otišao u Guču. Mislim, izuzetno lepo iskustvo, ono vreme kad još Guča nije bila urbanizowana toliko. Šta se promenilo? Pa mnogo toga se promenilo. Naprimjer, nekada se spavalo na livadi tamo pored stadiona. To su bili šatori, znate. Danas se uglavnom prilazi tom turističkom modelu tako što domaćini su upravo žitelji Guče. Tako da mnogi spavaju u domaćinstvima naših domaćina iz Guče. Mnogo ljudi, bez obzira što postoji samo jedan hotel te kategorije koji možda primi vrlo malo gostiju, ali Guča, Lučani, sva okolna mesta, sva okolna sela primaju goste, Kotraža, ne znam koja sve sela, od Kaone koja gravitira ka Kraljevu, pa naniže prema Guči, sve sto se sela posećena od gostiju koji dolaze u Guču. To je veliki muzički festival. Veliki. Šta je vama, osim muzike, tu još značajno i lepo? Truba je specifičan, hteo bih da kažem o trubi nešto. Truba je specifičan instrument koji je izuzetno zahtevan, zato što truba improvizuje ton. Za razliku od harmonike, za razliku od gitare, za razliku od klavijatura ili orgulja, da tako kažem. Tako da je truba izuzetno zahtevan instrument. Duvači su, ceo orkestar duvači, i jedan kao udaraljke. To je goč, takozvani na jugu, bubanj ovde. Ja sam nekada, moram to da kažem, kao dete, u našim krajima, dole, u okolini Vranja, čak i u Vranju, sva veselja su bila uz prisutnost trubačkog orkestra. Tad nije bilo narodnih orkestara, harmonike, gitare, bubnjeva i ne znam koji sve instrumenta, violine. Znači, truba je bila jedino, dominantna. Tako je. Jedino u Vranju je bilo, u hotelu Vranje, je svirala narodni orkestar i u restoranu Evropa. Oni koji znaju iz tog vremena, sigurno se podsjećaju toga. A orkestar Bakića je svirao svaki ponedeljak u hotelu Vranje. Znalo se. I tad nije bilo mesta uopšte u restoranu ili u bašti. Jer kad pomislite na muziku, pomislite na Vranje. Je li tako to kod vas? Pa u svakom slučaju Vranje je ono što je meni ostavilo pečat u mojoj karijeri i ono što je najosnovnije i najbitnije, što je vranjanska pesma izuzetno zahtevna, teška, lepa. Nemam reči da je opišem. Kažete da tugu lečite pesmom, pa jel možemo da čujemo kojom pesmom, recimo, najviše? Ajde sad. Ono što nije trubačko, može? Može, kako hoćete, evo izvolite. Duga noć čemerna, u duši mojoj pustinja, za jedan dan ili možda dva otići ću odavde ja, a kuda idem to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave te svi, kad prođu sni i kad se ostari, i tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz mladosti. Pa sjajno, pa ova pesma nema koga ne može da dirne, je li tako? Žal iz mladosti. Da. Čedo, je li suza uvek izdajica? Suza možda bude radosnica i uvek da izda čoveka koji hoće se suzdrži ili uzdrži od suza, ali suza izdaje. A izdaje, Boga mi, kod tuge, svakako. Tako je. I ona je poželjna,
Jer posle suza, posle kiše, vedrije je nebo, posle plača, čistije je duša. Hoćemo da čujemo tu pesmu sada za kraj. Svakako. Mnogo uspeha sutra na koncertu. Da bude, da napravite onako dobru atmosferu kao što ti, vi to uvek umete da uradite. Biće mi zadovoljstvo i ova pesma koju ćemo sad pevati naći će se na repertoaru sutra. Pozivam sve prijatelje koji posećuju Guču da dođu sutra na koncert u centru Guče. Biće mi veliko zadovoljstvo. Sve smo čuli. Izvolite. Hvala vam lepo. Izdajice, ne krasi mi izborano lice. Da me takvog ne bi videla. Nema dana, nema noći, da na tebe nisam mislio. Da za tebe nisam pevao. Je blizu rujna zora iz kafane sad se mora Sigurni smo da će u Guči biti sjajna atmosfera. Želimo vam sve najbolje. A mi vas, poštovani gledalci, sada vodimo na Nišvil. Nišvil Jazz Festival. Danas počinje glavni program. Tamo je naša Lidija Georgijev. Lidija, kako je u Nišu ovih dana?
Jelena, ja ću ti reći da ništa nije ispalo onako kako smo se dogovarale u oči ovog uključenja, s obzirom na to da u Nišu pljušti kiša i da se ja nalazim trenutno u Džez muzeju koji je tik na ulazu u Nišku tvrđevu, gde se sve i održava. Lepo si rekla, glavni program počinje večeras. Zapravo Nišvil je počeo još u petak pozorišnim festivalom i poslednjih godina Nišvil je pravi festival festivala. Ima tu mnogo, osim glavnog programa, mnogo zanimljivih drugih programa koji su uglavnom besplatni. S obzirom na to da sam ja zamolila direktora Nišvila Ivana Blagojevića da nam se za kratko pridruži jer ima puno posla, vrlo kratko nam kažite, sada svi gledamo u nebo i najvažnija nam je prognoza. Da li će da pada kiša večeras? Mi obožavamo hidrometeorološki zavod i sve oči su uprte u njega. Da li će dozvoliti Nišvilu da se održi večeras? Ja verujem da jeste i da je dogovor sa bogovima postignut odavno, tako da bi program trebao u potpunosti da ide svojim tokom na svim stečima. Ajmo samo kratko. Do nedelje, headlineri, šta ne treba da propuste, pošto imam goste koji će pričati o pratićim programima? Pa malo mi vremena ima da nabrojim svih 140 koncerata, 16 predstava, 80 filmova i tako dalje, tako da ću samo najaviti ono što kreće na main stage-u, znači večeras veliko ime Roberto Fonseca i dobit će nagradu Nišvil Grand Prix za fuziju džeza s drugim pravcima, Šaban Baramoj se zove, iza toga dobio za kolektiv sutra, Alma Mićić, Greg Hutchinson, Teodosij Spasov i funk princeza Ida Nilsen, jedina dama u top 10 basista na svetu. U subotu apostrofiram Eurocubans, od kojeg su trojica dvostruki dobitnici Gremija, fenomenalno 14-članni orkestar i najbolji živi orkestar engleske Asian Dub Foundation, a za nedelju bi apostrofirao jednog od top 10 bubnjara današnjice, to je Antoni Sanchez sa suprugom svojom i bendom. I najkontroverzniju ličnost u dosadašnjoj istoriji Nišvila, Trik je za kraj. To je za mene, hvala. Vi sada možete da odete i da rešavate prognozu vremena. Jelena, Zlatibor Stanković je čovek, kada kažu u Nišu Zlatibor, svi znaju da pričamo o stripu. Striporama je jedan prateći program Nišvila, inače ovo što ja pokazujem, to je zaista bogat prateći program. Šta je Striporama svih ovih godina postigla i šta očekujemo ove godine? Pa eto, usudio bih se da kažem da smo strip na neka mala vrata vratili u živote Niša i svih onih koji dolaze na Nišvil Jazz Festival i na Striporamu, koja je međunarodni festival stripa i popularne kulture. I ove godine u Niš dolaze neka od najprepoznatljivijih imena domaće, regionalne, pa i evropske i svetske strip scene. Ne bih želeo da bilo kog od gostiju zaboravim, ali bi svakako bih apostrofirao dva gosta koji jesu veterani koji predvode našu listu gostiju. Jedan je veteran i zvezda italijanske strip scene, a to je Marko Bianchini, čovek koji je već 40 godina traje njegova profesionalna karijera, raduje se najpoznatijim evropskim i svetskim strip scenaristima kao što je Tiziano Sclavi, radi za kuću Sergio Bonelli, a crtao je tako poznate likove kao što su Mr. No, Tex Willer i Dylan Dog. Iz Novog Sada dolazi jedna domaća zvezda stripa, veteran stripa, Sibin Slavković, čovek koji je u vreme zlatnog doba jugoslovenskog stripa tokom 80-ih godina radio na licencnim stripovima kao što su Tarzan i Veliki Black. Super. Još samo kratko, Marijan Cvetanović je zadužen za Šabanovu scenu, to je posebno nama Nišlijama važno. Vrlo kratko mi recite samo ko je najvažniji. Pa najvažniji je da se čuju orkestri koji u takmičarskom delu će participirati. Delimo dve nagrade, znači za najboljeg trubača Buddy Bolden, za najbolji orkestar Maksut Maksutović prema legendarnom niškom trubaču. Ovo je povratak Nišvila na veliku scenu letnje pozornice i svi se sećaju poslednjeg nastupa tamo kada je otprilike u ono vreme pokojni Donald Byrd nastupio sa orkestrom Gorana Cekića i to je sad otprilike negde world music, neka fuzija Nišvila i Black Orkestra. Hvala najlepše. Eto toliko, znači ovih dana ne propustite da dođete u Niš, ima mnogo toga, inače samo da dodam, dakle svi ovi prateći programi u Niškoj tvrđevi su besplatni. Lidija, hvala ti najlepše na svim ovim informacijama i nadamo se da nas kiša neće više ometati. A poštovani gledalci, u veku u kojem živimo česti su tehnološki prodori. Od skora se pojavila jedna naša prijateljica ili neprijateljica. Zavisi kako ko na to gleda. Ona je naša saveznica, ona nam pomaže,
Ona rešava neke naše probleme, reč je o veštačkoj inteligenciji. O tome ćemo danas razgovarati sa mojim gostom, Dušanom Milićem, stručnjakom za veštačku inteligenciju. Eto, imali smo razne stručnjake, sad imamo i za veštačku inteligenciju. Dobar dan i dobro nam došli. Kažite nam na samom početku, je li veštačka inteligencija naš prijatelj ili neprijatelj? Šta je ona čoveku? Pa pre svega, Jelena, hvala na pozivu i što se uključujete u trend jednostavno razmatranja veštačke inteligencije i kako ona može doprineti nama u samo jednostavnom, efikasnom i boljem životu, tako i poslovanju, pre svega na to. A ono što se tiče vašeg pitanja je jednostavno da u zavisnosti od toga kako vi strukturirate samu veštačku inteligenciju, ona će takav odgovor imati prema vama u samom eto, životu, poslovanju i tako dalje. Možemo proći kroz neki primjer, reći se da vidite kako vi to može da izgleda. Vi ste se nešto igrali pa ste nam tu pripremili, zamolit ću režiju da nam to i prikaže. Vi ste postavili koji upit? Da vidite kako izgleda srpska porodica u očima veštačke inteligencije. Možda ćemo to i da vidimo sada. Tako je. U principu radi se o upitima koje vi postavljate veštačkoj inteligenciji da kreira određene pripremljene strukture. U pitanju je srpska porodica, sad ne znam šta će od priloga biti emitovano, ali da li je iz 17. veka ili je generalno porodica, da, koja, dakle, opet, te pripremljene strukture, veštačka inteligencija tumači tako što porodicu definiše kao četvoročlanu od dvoje pa naviše ljudi, jeste, tako da ne može da bude jedan sam čovek, nažalost, tako da te pripremljene strukture on tako tumači i vidimo da te evo, to su ti da kažem, upiti na osnovu kojih smo mi došli do samih priloga. Oni, vidimo da smo... Pirotski čilim, je li? Tako je, pirotski čilim. Ja vidim sada, da, otkud pirotski čilim? Jeste tražili tako specijalno? Je, tako je, pirotski čilim i bile su pitanju generalno tradicionalna nošnja, kostimi, odnosno koje bi sad možda mogli neki kostimografi da prodiskutuju da li su zapravo tačni i koliko su tačni. Ono što takođe možemo da vidimo je da sam pirotski čilim nije toliko identifikovan sa našim, kad odete jednostavno u Pirot i kupite pravi čilim, tako da postoje nedostaci, naravno, naročito veštačke inteligencije po tom smislu, odnosno tih, opet, na početku pomenutih pripremljenih struktura. I sada stručnjaci u Sjedinjenim Američkim Državama i Evropi izražavaju bojazan da bi milioni ljudi mogli ostati bez posla. Da li su ti strahovi opravdani ili ne? Pa ono što mogu da kažem da svakako pomaže veštačka inteligencija, kako može pomoći u poslovanju, jeste da vi formirati jedan čitav nivo novi, recimo u industriji call centara se to radi primljenom strukturom odgovora na već često postavljena pitanja. To je otprilike nekih postotak od 75% koji automatski skida taj teret sa samih operatera, agenata i na taj način im pomaže u samom poslovanju. Dalje se to možda nastavlja u nekoj lestvici da ti kvalifikovani upiti dolaze onda tek kod agenata i time njima pomažu u samom poslovanju. Koji poslovi su na udaru, a koji poslovi, recimo, ne mogu biti tako lako automatizovani? Recimo, vodoinstalater. Tako je. To su fizički poslovi. Jednostavno, ovi svi koji ste ovde u pripremi same emisije, jednostavno je potpuno nemoguće, baš gledam kroz organizaciju, koliko je nemoguće zameniti veštačkom inteligencijom bilo koji od vaših poslova. Znači, mirni smo. Tako je. Ono što je suština je da ona može da pomaže da lakše, brže, efikasnije i živimo i upravljamo našim poslovanjem. Jel chatbot nove puškice novog doba? Puškice novog doba. Jesu one stare puškice izašle više iz... Pa koriste ih za... Uglavnom, suština svega je da jednostavno telefone ćete izuzeti iz učionica ili bilo kojih drugih nastavnih, edukativnih prostorija i s te strane nećete ih koristiti u pripremi nekih zadataka. Možete da koristiti i za pripreme sastanaka. Recimo, je to ono što često vidim da kolege koriste. I to jako dobro skraćuje posao koji biste vi uložili u samo korišćenje vremena za nešto drugo. Hvala vam, Dušane, na ovom razgovoru. Nadam se da ste nam nešto uspeli rasvetliti ovu temu koja je onako pomalo izbunjujuća. Volite da putujete? Volite li po Srbiji? Tako je. U principu, najviše prvo volimo da putujemo po Srbiji i onda tek septembar mesec ostavljamo za letovanje. Nije loše da imate dobrog vodiča. Evo, moja
A koleginica Ana Jakovljević je našla jednog takvog. O čemu je reč, Ana? Upravo tako, malo smo putovali do Golubca i tamo smo čuli jednu neobičnu priču o profesoru istorije koji je svoj životni poziv pronašao, odnosno novi životni poziv pronašao upravo u Golubcu. Gledamo prilog. Jovan Kocmanović je istoričar i turistički vodič koji na talasima Dunava turistima pripoveda brojne legende i priče o veličanstvenoj Golubačkoj tvrđavi. A njegova priča počela je sasvim slučajno. Kako ste odlučili da napustite Beograd i dođete u Golubac? Ja sam u Golubac sasvim slučajno došao pre nekih 10 godina. Završio sam istoriju na Filozofskom fakultetu u Beogradu. U Golubcu u osnovnoj školi je bio raspisan konkurs za nastavnika istorije koji je trebao da radi samo nekih 6-7 meseci, odnosno jedno polugodište. Ja sam se na taj konkurs prijavio, dobio posao i tako se doselio. Međutim, meni Golubac u suštini nikad nije bilo nepoznato mesto. Moji roditelji su odavde i svi preci. U međuvremenu Jovan je prestao da radi u prosveti. Tada je pomislio da bi njegov studentski posao mogao da se unapredi i ozvaniči, da postane njegovo novo zanimanje. Prolazio sam pored Golubačke tvrđave. Tvrđava u to vreme je bila onako prilično ruinirana, nijedna ustanova njome nije gazdovala, ali bez obzira na sve to, okupljala je onako prilično veliki broj posetilaca. I meni je kroz glavu prošla misao da bi možda nekome od tih posetilaca toj tvrđave trebao neki vodič da im protumači tu istoriju, da im ispriča neku priču o tim zidinama. Kada sam prišao prvim potencijalnim gostima, predstavio se: zdravo, ja sam Jovan, student istorije, evo imam ovde na obali mali čamac, sa tim čamcem mogu da vas provozam oko tvrđave i da vam pričam priče o tvrđavi. I kada su oni prihvatili, odnosno želeli da prihvate turu, pitali su me koliko to košta. Ja sam se zatekao. I onda sam onako brzo odgovorio 100 dinara. A čovek me upitao to po osobi. Ja sam mislio da 100 dinara košta cela tura. Rekao da, naravno, po osobi. I onda eto tako zaradio sam svojih prvih 200 dinara u čamcu i bio sam jako zadovoljan. Kada je upisao fakultet, Jovan je od teče dobio na poklon čamac i postao licencirani turistički vodič. U međuvremenu sam postao licencirani vodič 2017. godine. Završio sam kurs za turističke vodiče pri Ministarstvu turizma. Od tada zvanično imam licencu, tako da taj moj vodički posao koji sam radio do tada bez licence, 2017. godine sam samo ozvaničio. I tako, ta licenca dosta znači i uliva poverenje gostima koji dolaze u čamac. Kako ljudi na početku reaguju kada ih sačeka neko na obali Dunava i ponudi im vožnju? Bilo je reakcija različitih, znate. Ja kad sam počeo taj posao da radim kao student istorije, tvrđava je bila u šumi, bukvalno. Ja sam izlazio iz šumarka koji je delio tvrđavu od mog čamca na put kraj kog su se ljudi parkirali. I kad vide nepoznatog čoveka u šumi, u divljini, znate, reaguju malo onako obazrivo i oprezno. Ali već posle nekoliko rečenica, kada im se predstavim i obavezno naglasim da sam student istorije, posle nekoliko tih rečenica lice sagovornika se naglo ozari, kažeš da si student, oni se obraduju kad kažeš da imaš čamac, hoćeš da ih voziš čamcem, Dunavom, da im pričaš priču. Svaku sledeća rečenica je onako emociju na licu sagovornika ostavlja sve topliju i sve prijatniju. Priča našeg sagovornika nam poručuje da je u životu važno prihvatiti odgovornost i znati da sve zavisi od nas. O putovanjima ćemo razgovarati sa mojim sadašnjim gostima koji su ovde. To su članovi grupe Hard Green, ali ćemo pričati i o muzici. Hajmo odmah na samom početku da kažemo. Dakle, vi izvodite Srđan i Miloš ovde, izvodite irsku muziku. Otkud interesovanje za irsku muziku? Pa, kreće od malih nogu. Ja sam kao klinac još gledao u bioskopu film Darby O'Gill. To je jedan od prvih Disneyevih filmova igranih koji se bavi irskom tematikom. Možete, tu su neke vile, patuljci i tako razne bajke. I kreće muzika i onda to vam uđe, da kažem, u uvo pod kožu i onda se to godinama razvije. Tako je krenulo. Miloše, otkud ti je ovde? Pa, RTS spaja ljude. Miloš je naš kolega, tako je. RTS spaja ljude, tako je. Spoje mene i Srđan. Upoznali smo se na Šarenici. I Srđan je još uvek tada sklapao ekipu za Hard Green. Ispričao mi o kakvom se projektu radi. Ja sam uzao mnoštvo popijenih kafa sa Srđanom. Dosta toga naučio u Irskoj. Počeo sam se zanimam za njihovu muziku, pošto generalno čuvam i volim našu narodnu muziku i onda mi nije strano da zavolim i drugih naroda koji su nam bliski.
odatle je ljubav prema Irskoj i prema ovom muzičkom pravcu kome sam se okušao i evo, može Srđan da kaže kao šef kako mi ide za sada. Kako mu ide, Srđan? Odlično. Odlično, pa irska muzika je slična našoj. Da, ima li neke veze između irske i naše muzike? Ima, slično. Trileri su slični, melodije su slične, harmonije su slične, tako i mi smo malo ubacili u to u rock manire i tako izvodimo. Kako vas publika u Srbiji prihvata? Super, imali smo puno koncerata ove godine. Evo, za Svetog Patrika smo svirali u Čačku, koji je prestonica kulture Srbije, to je 17. mart. I sad, ja sam bio prošle godine na festivalu Svetog Patrika u Dublinu baš. A evo, za sljedeću godinu, Miloš, će da kaže šta nam je u planu. Šta je u planu, Miloše, da čujemo? Sljedeće godine, ako sve bude išlo po planu, snimamo 3 spota u Irskoj. Dobili smo poziv da gostujemo konačno i da sviramo narodu čiju muziku izvodimo. I to će biti veliki izazov za nas. Spremamo se za te koncepte, spremamo i repertoar. I mi se spremamo i fizički i psihički za to. Dakle, u Irskoj su čuli za vas, je li tako? Da, da. Čuli su širom sveta. Imamo čak neke fanove, da se tako izrazim, i u Australiji. O regionu da ne pričam. Sviramo po Srbiji, sviramo i u Bosni smo imali nastupe i tamo nas rado dočekaju. I vidim da se narodu dopada. Valjda ti balkanski narodi osjećaju taj spoj muzički. Taj spoj, tako. Da, i koji nas vezuje i u irskoj muzici. Tako. Vi ubacujete tu i neke naše elemente, je li tako? Ne, mi što se tiče muzike sviramo čisto, trudimo se da sviramo izvorno, znači kako Irci sviraju muziku. Reći vam Srđan, on bolje zna taj deo priče od mene. Mi čak pevamo jednu pesmu koja je na gejliku, to je stari jezik koji... Koliko srpski beše posto stanovništva Irske govori? Pa 3-4% stanovništva govori. Je li vam bilo teško da naučite taj jezik? Pa jeste. Njemu je bilo teško. Težak je, ovaj tekst je težak. Meni pomogla jedna naša devojka koja... Pa ti da razumeš o čemu pevat? Pa tu je Srđan. Preveli smo. Tu je Srđan, ali imao sam i ja svoje deonice koje sam trebao da sviram, pošto je pesma u tom tradicionalnom aranžmanu dominira violina i keltske gajde. I onda sam ja zapravo bio gajdaš u bendu, ali odradili smo stvarno to dobro i drago mi je što smo drugi u svetu koji izvodi pesmu na gejliku. E pa dobro, danas govorimo i o putovanjima. Srđan pravi putopise. Je li tako? Gde vi sve putujete? Koje su to destinacije zanimljive? Gde idete? Evo, leto je. Pa šta biste nam nešto kako učili? Evo, ja sam, recimo, sad što je aktualno, bio sam na Rodosu sada dok je bio za vreme požara. I ja sam poslao filmić, ne znam da će da ide. Sad ćemo da zamolimo režiju. To je jedno divno ostrvo. Taj požar je bio na, recimo, 10% ostrva. Ovde sam čitao da je totalni kolaps, da je katastrofa bila, uopšte nije bilo na 10% možda. Ostatak ostrava je bio fenomenal. A putujem svuda, pravim putopise pod pseudonimom Serbian on the Road, kao u prevodu Srbi na putu. I putujem po raznim zemljama. Evo, bio sam recimo u Uzbekistanu u aprilu i tu sam napravio jedan fantastičan film koji to je jedna divna zemlja i sticam nekih nepredviđenih okolnosti. Ja sam ušao kada i naša delegacija, to je 7. aprila, naša delegacija otišla, pošto mi nemamo diplomatske odnose sa Uzbekistanom. Istog dana sam ušao kada i oni su otišli da uspostavljaju diplomatske odnose, a ja sam eto ušao da napravim putopis. Kako uspevaš da organizuješ ta svoja putovanja, posebno u te daleke zemlje? Snalazim se. Sam to radiš, je li tako? Sam radim sve i sam i snimam, sam i montiram i produciram i pišem tekst i čitam. Inače, ja sam član udruženja novinara, tako da pišem i tekstove stalno za Politiku. Pa ima li lepšeg posla? Bavite se muzikom i putujete? Pa ja sam inače magistar informacijnih tehnologija, ali radim puno, tako da trudim se da ne gubim vreme. Šta sada slušamo? Sada slušamo jednu pesmu koja je mnogo bitna iz jednog razloga. To je u Prvom svjetskom ratu, kada je srpska vojska krenula u povlačenje prema Krfu, preko Albanije. Celokupna bugarska armija je krenula da uništi srpsku armiju, da udari zboka. I onda se umešalo 8000 irskih dobrovoljaca i zaustavilo bugarsku armiju i time omogućilo srpskoj vojci da se povuče. I ova pesma sad što ćemo čuti je iz tog perioda baš napisana. Jedva čekamo da čujemo. Izvolite. Hvala. Hvala vam. It was down the glen one eastern morn to a city fair array. There are Ireland's line of marching men in squadrons passed me by. No fire did hammer or battle drum, it sounded red tattoo, but the angel's
Suvla's rays for the shore of the great North Sea. For had the died I pierce his side, or fought with cattle brew. Their names will keep red Finian sleep, need the shroud of the foggy dew. Najlepše. A, Ana, da vidimo sada šta je kod tebe na stolu tu na meniju. Izvolite, možete slobodno da izađete. Šta je kod tebe sada na stolu? Kod nas jelo na stolu pravo iskušenje za sve ljubitelje sira. Biću iskrena. Boga mi jeste. Boga mi zaista jeste. Za mene kao ljubitelja sira definitivno jeste. A tu je i moj sagovornik, Srđan, prehrambeni tehnolog, koji se između ostalog bavi i proizvodnjom sireva. Da, tako je. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Srđane, ovo je pravo iskušenje, a da vas pitamo sad, kako izabrati dobar sir na pijaci? Pa kada idemo na pijacu i izaberemo dobar sir, pre svega trebalo bi da gledamo da sir ima što veći procenat mlečne masti i da mleko bude domaće. Takođe, u Srbiji postoji dosta proizvođača koji prave kvalitetan sir, kao recimo što su somborski, pirotski sir, sjenički sir, onda imamo sir homoljski, kraljevački itd. I tu je jedan od omiljenih buđao sir. To je zdrav sir. Recite mi nešto više o ovom siru. Kako je nastao? Kada je nastao? Pa da, jeste. Ovo je zapravo zdrav sir, iako možda ne izgleda tako. Ovaj sir je nastao sasvim slučajno u 9. veku. Tako što su ljudi tada čuvali sir u pećinama koje su bile dosta mračne i dosta pune vlage. Tako da su kvas i ples napadali taj sir. Međutim, danas se on proizvodi u industrijskim uslovima. Namerno dodajemo plesne iz roda penicilium. Na taj način on dobija, kažemo, ovakvu boju, plavo-belu boju. Što znači ne možemo ga sami napraviti, da. E sad imamo da ostale ovo domaći sir, feta sir. Recite nam nešto vezano za čuvanje sireva. Da li je potrebno sireve prekriti određenom krpom, možda gazom? Desi se da se uhvate plesni? Da li se taj sir baca? Da li se opere? Šta se radi sa tim sirom? Pa pre svega uslovi čuvanja su jako bitni, znači, za sir. Ukoliko dođe, znači, do nastanka plesni ili kvasica na siru, ukoliko su to oni crvene boje, najbolje bi bilo da se taj sir baci. Međutim, ukoliko su plave boje, kao recimo ovaj ovde, bilo bi najbolje da se ta strana sira ostrani, a ostatak sira koji je, znači, zdrav, može da se koristi, da se konzumira. Takođe, uslovi moraju biti, znači, striktno kontrolisani, kao recimo što je temperatura od 5 do 8 stepeni. Sve ispod toga nije dobro, znači, za sir. Takođe, iznad toga sir počinje, znači, da se topi i gubi na svom kvalitetu. Dobro, e sad, najskuplji sir, jedan koji kod nas nastaje, jel tako, to je sir od magarećeg mleka. Zašto je taj sir toliko skup? Da, tako je, u pravu si. Kod nas se zapravo proizvodi najskuplji sir na svetu, to je sir od magarećeg mleka.
verovali ne, jedan kilogram košta 1000 evra. Međutim, postoji jedna informacija da je u Las Vegas, recimo, prodat za 3000 evra ta jedan kilogram. On se znači, pravi tako što dobijamo 25 litara mleka, mi dobijemo jedan kilogram sira. To je jedan, kažem, uslov zašto je on toliko skup. Međutim, taj sir takođe je dosta bogat i vitaminima i mineralima i takođe vitamin C je 60 puta više zastupljen nego kod mleka kod krava. Dobro. Imamo dobro fetu, ona takođe nastaje od nekoliko vrsta sireva, izvinite, mleka. To su najčešća koja ne grešim, kozi mleko, može biti i... Može znači, biti i ovčije mleko, može se proizvoditi i od kravljeg, znači mleka, sve znači stvar određene tehnologije. I za kraj recite nam, kod čuvanja sireva, da li sireve možemo preliti nekom tečnošću? Kažu da je to voda i so, prethodno prokuvati. Da, to tečnost se zove zapravo salamure. To su sirevi u salamuri koji vrše zrenje u toj znači, tečnosti, ali ako ih čuvamo recimo u frižideru, moramo znati da frižider mora da će da bude čist. Takođe, možemo da ih prekrijemo recimo papirnim ubrusima koji su od celuloze. Nikako ne treba da budu ti papirni ubrusi od prirađenog materijala. Hvala vam mnogo. Nam ostaje da možda kasnije ovo degustiramo. Jel, čula si toliko korisnih informacija, tako da ovo toliko od nas za sada sa sirevima. Hvala ti, Ana. Sada slušamo našu DJ Unu. Putovanjima, nekako kad su ovi letnji meseci, svi volimo da putujemo, volimo da idemo i na dalje destinacije, ali kako to izgleda kada putujemo sa decom? Koliko je teško se organizovati? Reći će nam danas moja gošća, Mina Smiljanić. Dobar dan i dobro nam došla. A sa nama i pedijatar, jer nekako uvek moramo da znamo kako sa decom. Saša Milićević, dobar dan. Dobar dan. I dobro nam došli. Hvala. Evo, Mina, odmah na samom početku da vas pitam. Dakle, koliko je teško putovati sa decom? Malom decom. Vi imate kćerke, od koliko? Jo, imamo dve ćerke koje su ovako kada pogledamo zaista i dalje male, ali već su iskusni pustolovi i vole da putuju sa nama. Starija ćerka ima malo jače od 2,5 godine, a mlađa ćerka je sad u avgustu puni godinu dana. Ajmo odmah da kažemo. Dakle, vi ste sa vašim ćerkama, kada su imale 4 meseca, putovali gde? Koje su to najdalje destinacije gde ste išli? Da, kada je Marta samo bila sa nama, kad je imala 4 meseca, išli smo u Dubaji. A sa Milom, kad je ona imala 4 meseca, Marta 2 godine, išli smo na Zanzibar. To je to bila, da kažem, neka najdalja, najegzotičnija destinacija. Zamolit ćemo režiju da nam pusti neke te fotografije, čisto da ilustrujemo. Kako je izgledalo to putovanje? Je li sve bilo kako treba? Pa, nikada ne možemo da predvidimo baš sve okolnosti. Ja onako u šali volim da kažem, ja sam neovlašćeni promoter putovanja sa decom, ali sa druge strane volim da nekako spustim ljudima očekivanja. Da kažem, budite spremni da malo promenite rutinu, da malo nekako neke stvari pustite da se dese same. Jer, eto, baš smo malo pre pedijatar i ja razgovarali o bolestima dečijima, to je da se nama beba pred put razbolela. Kako je bilo? Pa, bilo nam sjajno, ali pred put se beba razbolela i to je nešto što nam eto malo pokvarilo prvih nekoliko dana, jer je bila slinava, pa je sad tu bila malo nervoznija. Ali u odnosu na to putovanje je bilo fantastično. To je nešto što je nas kao tim spojilo, jer je prvi trenutak kad smo negde otišli svi četvoro i imali smo tu mogućnost da eto van kuće, na plaži, da se i Marta navikne da više nije sama, jer smo mi do tada putovali sa njom na razne destinacije i kao shvatila je da smo sada mi tu tim. Tako da Zanzibar je bio fantastičan. Mislim, ne znam da li sad na tim fotografijama može dovoljno da se prikaže. Mi smo zaista imali mogućnosti da vidimo kako lokalni tamo eto, narod živi, a opet da uživamo kao u jednom prelepom rezortu na plaži i pored bazena. Doktore, da li vi preporučujete kada vas pitaju roditelji da putuju na tako daleke destinacije sa malom decom? Pa nešto, zašto da ne, ali pedijatar je nezastavni deo. Redovno se deca razbole pred put, to je neko pravilo koje ja mislim uvijek će važiti. Jel vas zovu sa odmora? Redovno i pre odmora. Ja tačno po njima znam, oni se prosto pripreme. Ja ti kažem, jel putujete negde? Kaže da, sutra. Ali se dete razboli, to je neko staro pravilo. Tako da i onda, ili recimo dođu po lekove, ono, roditelji, kažu da prepišemo to i oni već sami znaju šta. Evo, tako da, zašto da ne, deca, treba da putuju to nešto najlepše, drugo te slike koje ostanu, to je zaista jedna divna stvar. Ali da li tako mali da idu, recimo, na Zanzibar? Može ako su roditelji, da kažem, ozbiljni, svi su roditelji, ozbiljni, svi su odgovorni, ali ima neki roditelji koji, recimo, naprimjer, ako baš dete dobije boginja, recimo, na to bude u stadijumu izlaska boginja, oni ipak odlučuju da idu. I onda to, mislim da to možda, recimo, ako nije u redu, propati će tamo, da kažem, u tom smislu što će morati da vode previše računa. Da li bebi tako i malo prijaju ta putovanja? Ako to nisu neke velike promjene, klime, onda ne.
onda ne smete detetu. Ali recimo ako je sad ovde zimski, na primjer, period, a neko ide tan, na primjer, baš u Tunisa dete malo, ta temperaturna razlika može da napravi. Naravno, problem. Nikoli gledamo to jako individualno. Znači, imate dece koje odlično odnose, recimo, let avionom. A imate onu situaciju kako uđete avionom, neka beba, ja sam bar u toj situaciji, iza mene neka beba plače ili sam ja i vidim i njima, onda bude muka, bude i detetu i svima nama okolo. Ali ako je dete zdravo, zašto da ne? Zašto ne? Naravno, vrlo važno imati telefonskog pedijatra da budu u kontaktu. Jer ima opet onih ljudi, znate, koji ne putuju, evo, bar sam pričao, 10 godina dete, ima oni iz nekog straha, to dete nigde, recimo, nisu vodili. Ali ako primete detima neke znake, neke važne infekcije, ako, recimo, ima dijareju jaku, onda je bolje odložiti te put. A šta će biti na samom putu, to niko ne zna. Ali, recimo, koliko se desi da se dete razboli na samom putu, šta roditelj treba da radi? Da li da zove svog pedijatra ovde ili da ide tamo kod lekara pa da mu on prepiše? Znamo da u različitim zemljama postoje različite procedure lečenja. Jeste, da, jeste. Ako to je temperatura, nekako nije visoka, roditelj uvijek ponese lek protiv povišene temperature iz grupe ovih ibuprofena, paracetamola, to uvijek može da se da. Kupite i u dijareja, koja je dosta česta, jer drugačija voda, recimo u afričkim zemljama, Tunis, Egipat, nije voda tamo loša, nije drugačija. Drugačija je hrana, drugačije su bakterije. Jeste, drugačije su bakterije nego ono što su u našem sistemu organa za varenje. Onda se da, recimo, probiotik. Antibiotici? Antibiotik je zaista samo s konsultacijom sa lekarom. Nekako roditelji vole da ponesu, kažu, molim te, napiši mi, uz molbu mi napišem, kažem, ali nemoj koristiti, a nekako vole da imaju. Ali ne bi trebalo da koriste bez konsultacije sa pedijatrom, da pozovu telefonom, jer uglavnom su to virusne bolesti. Nekad budu i bakterijske, ali redko. I taj antibiotik može nekad i da pogorša. Pogotovo kad je u pitanju dijareja. Vi je pribegavate ili... Iskreno, izbegavali smo antibiotike. Marta je naša starija ćerka sa 2 godine prvi put popila antibiotik. Ali zovete pedijatra, šta da radite? Naravno, pa ono što bih htjela da istaknem, da naravno nećete na prvo putovanje sa detetom otići na tako daleku destinaciju. Prvo morate da ispitate da malo van grada odete, nama je prvi put avion. Onom bio do Kipra sa bebom, da vidimo da ona ume i da prosto podnosi lepo let, pa smo se tek onda odlučili na tako daleku destinaciju. Tako da mislim da je ta priprema jako važna i naravno morate da budete spremni da ponesete određene lekove za spuštanje temperature i slično. Mi smo stvarno imali prelepa iskustva i ne mogu da kažem da smo se ikad pokajali za to što smo se odlučili. Želim da imate još mnogo tako lepih putovanja. Doktore, hvala vam najljepše na ovim savetima. A prošle nedelje ovde kod nas Nadi Ciganli boravio je jedan veliki naš stručnjak koji ume roditeljima da kaže da greše, ali roditelji umeju i njemu da odgovore da su njegovi metodi spartanski. Profesor dr. Ranko Rajević daje neke važne savete roditeljima i kako da se ponašamo sa decom. Da poslušamo. Roditelji reaguju, pa znate, mi imamo puno obaveza, pa druga su vremena, sve ja to znam, imam ja 4 dece. Ali mi moramo da shvatimo da okruženje je važno 100% za razvoj mozga. I ako se nešto brzo menja u okruženju, a mi ne shvatimo kakve su to promene, da li mi da nešto promenimo, platit će nam deca cenu. Ja bih samo jednu stvar za trudne žene, imao sam sad i priliku da razgovaram, u jednu sekundu se stvara u periodu razvoja mozga 40.000 neurona. Od koje hrane? Pod masnih kiselina. Pa to znači šta je bolje da trudna žena jede? Hamburger ili ribu? Pa bolje ribu. Ali kad to tako ljudi čuju, onda shvate da moramo nešto da menjamo. Nekad je bilo, ajde sad trudna žena može šta hoće. A to je bio lep običaj. Recimo, pre 100 godina u nekom selu trudna žena hoće jabuku. Pa je muž morao da ide u drugo selo po jabuku, ako nema jabuku, zašto? Običaj bio, ako hoće, ona hoće bebu njoj. Danas je to besmisleni običaj. Danas trudna žena jede, ne znam, jagode, borovnice, sparagvaja u februaru. Znači, moramo da shvatimo da okruženje je jako važno. I zapravo tim promenom okruženja leži sve to što se dešava, da nam je svaka nova generacija malo slabija. I u tom smislu pričam roditeljima da pokažemo na neke stvari da ne treba previše štititi dete, dete je biološko biće, da ne treba umjesto njih da radimo neke stvari, zašto bi umjesto njega mi bilo šta radili? Možemo da mu pomognemo. Znači, pre zaštićivanja... Aktivišemo da on nešto radi. Naravno, i tu je jako veliki problem do sada. Naše dete to nije dosadno, naše dete ne zna šta je dosada. Samo kaže mama i evo god mi ide TV 20 kanala. Ja bih samo da roditelje vrati malo unazad. Treba dete stimulisati da misli, da razmišlja, da se kreće, pa i da padne. Tako će se razviti. Profesore, ni nama naši roditelji nisu lečili tu dosadu. Nisu. Evo, neka se svako seti. Mama, tata, dosadno, šta su nam govorili? Idi napolje, izađi napolje. Idi, igraj se. A šta mi radimo?
I nisu se igrali sa nama. Ja se nešto ne sećam. Nisu, da su... kao kaže neko da se roditelji igraju. Ne, pa ni sa nama se nisu igrali. Deca je mesto u parku. Imamo tu jedan veliki problem. Pričam ja sa roditeljima, radio sam ankete. Najveći strah je bezbednost deteta. I sad dete kad naše krenu u školu, roditelji ga voze do drugog, trećeg razreda. Mi smo imali čak istraživanje u Subotici. Kako da ih naučimo? Da oni se sami čuvaju. Pa to je sad jedan problem koji moramo svi zajedno. Mi smo imali škola Miloš Crnjanski u Subotici. Da sam radio anketu četvrti razred, 50% dece automobilima ih roditelji dovoze svaki dan. To je ravničarski grad, što oni kažu, škole najduže 3-4 ćoška. I sad, šta je bezbednost? Ne smiju da puste dete da prelazi preko dva bulevara, preko dve ulice. Onda, recimo, saobraćajni znak ima vozači, ne poštuju saobraćajni znak ili brzina, 30, oni voze 50. E, tu moramo mi kao društvo da pomognemo roditeljima, u stvari pomožemo sebi. Jer ako dete... I ti strahovi nisu baš bez osnova, je li ne, tako? Ne, nisu bez osnova. Nisu uopšte bez osnova, ali zato mi moramo, ja se čak i zalažem, čekajte, je li ograničenje pored škole 30? I neko vozi 50, 60, uzima se dozvola, je li vozi 80, ne znam, ide na psihijatriju na posmatranje. I onda kad roditelji vide da imaju tu bezbednost u saobraćaju, da to se stvarno vodi na visokom nivou, onda će pustiti dete da ide peška. Šta znači peška? Neka se roditelji sete. Nije to samo pešačenje. Igre su usput, neke igre će igrati, moramo da izbacimo prvo telefon i za to se zalažem. Šta će dete do 10. 12. godine telefon? Da njima bude dosadno da se vašem, igraju. Evo sada je leto i imate, organizujete ove vaše kampove koji su godinu dana unapred već popunjeni. A kako vi to, profesore, uspevate? Tamo nema mobilnih telefona. Kako ih motivišete? Dobiju, zato što sve radimo kroz igru, čak i učenje može da liči na igru, to njima je interesantno. Šta je interesantno tu meni posebno bilo? Oni dobiju telefon 15 minuta. Imaju pravo da pozovu roditelje 15 minuta. Prvi dan pozovu, drugi dan ne zovu, onda roditelje zovu šta se dogodilo, nisu se javili. Pa kažem, igraju se, dajte mi dete, sećam se mali Aleksa, kaže mami, pusti me da se igram, sve je u redu i prekida vezu za 2 sekunde. Onda me mama zove, pošto se poznajemo, Ranko, što je bilo, da li sve, pa u redu igraju se deca. Ali profesor, koje su to savremene igre, evo kažite nam, da i mi našu decu tako zabavimo, koje su to igre koje danas mogu decu novog doba da zadovolje? Ja bih se vratio na Lastiš, pošto ću pokazati neku modernu verziju. Lastiš igra koju svaka devojčica igrala po 2-3-4 sata dnevno, tako je. Tako je, omiljena skakuta, igra. Tako je, i radni dan i vikend. Što je pojenta te igre? Da su samo skakutale bez mislenih procesa, to bi dosadilo. One su morale da misle. Jer mozak je organ za razmišljanje. Dajte da uključimo mozak. Probali smo Lastiš, naše deca su nespretne, onda radimo druge stvari. Recimo, skaču preko prepreka, pa kad je žuto, moraju da kažu nešto, na primjer, žuto, limun, banana, sunce, kada je crveno, izgovore višnja, trešnja. I to je misleni proces. Oni meni na poligonu budu po pola sata, sat. A da se samo rekajmo decu da trčemo, niko neće. Onda recimo učenje kroz igru. Mi njima sakrimo, imamo fonetski jezik, sakrimo reč u rečenicu. Pitam, koja životinja se nalazi u rečenici mala vaza? Sad oni misle, evo svi koji nas gledaju neka misle, mala vaza. I kaže neko lav, gde lav? Pa mala vaza. Jao, što je dobro. Kažem, napravite vi neki primjer. E, to je pojenta da oni počinju da rade primjer. Što onda urade, recimo, nešto što završi na la i, ja sam rekao, mala vaza, oni kažu da. Bela, pa nešto na v, i oni počinju stvari da misle. A to onda koristimo kad su malo stari za učenje teških lekcija za ključne reči. I razvili smo jako puno metoda sve ličenje igru. Čak ovde na RTS-u smo radili kviz, NTC kviz. Da, i posebno nam je važno... Da, se priprema i nova sezona. I pripremljene, ali poenta druge sezone je da smo mi radili od drugog do četvrtog razreda i obradili smo školske lekcije. I decu kvizu se igra i u stvari oni misle da se igra, u stvari obrade školsku lekciju, objasnili su jednu koliko sad imamo vremena. Da, jako važan deo programa su nelogične priče koje su neopravdano izbačene iz Evrope pre 100 godina. I to je bilo tada objašnjenje, decu spremamo za realan život, da im ne treba ništa nerealno u školskom gradivu. A koje su priče, mislite, na neke... Sad ću ispričati. Znači, nelogične priče su u školi izbačene u Evropi i mi smo ih izbacili, sad ih vraćamo polako, predujem po Evropi, vraćamo nazad, jer nelogična priča aktivira važne regije mozga. Sad ću ispričati kako to izgleda. Drugi razred, ulazim u učionicu, sad ide nova lekcija, ali mi ispričamo priču. Jednog zimskog dana, lenjivac sidi, oni već dobijemo pažnju kako je to lekcija. A Lenjivac je inače glavni onak ledenog doba, crtani film, zato je zimski dan.
Lenio Sid je krenuo u šednju i poveo kućnog ljubimca, oni očekuju psa ili mačku, kažem ježa. I već dobijemo smeh i oni se smeju, poveo ježa, gde su otišli na planinu i pa videli drvenu ogradu tarabu. Preskočili je nekako i pali na harmoniku. Počeli da sviraju. Da, oni se smeju. Sviraju i otišli u Panču da drže koncert. I oni kažu šta je ovo? I onda mi njima objasnimo, to je lekcija Pančićeva Morika. Šta piše u lekciji? Da je drvo preživalo ledeno doba, zato je lenjiva cilj. Da je to zimzele, u igličasto drvo, zato je tu jež. Gde su joj naše na planini tare? Zato su preskakali tarabu. Tarab je sakrivena tara. Pali su na harmoniku, harmonika njima fonetski omorika, harmonika omorika. I gde su otišli u Pančevo, zašto? Pa Josip Pančić je pronašao tu omoriku i oni kreću smeh, jel može još jedna lekcija? Može. Može druga, može. I šta se dešava? Oni počinju napred da čitaju lekcije, zašto? Da bi se igrali. E tog momenta kreće reforma. Njima gradivo služi za igru, a ne za učenje. Imamo puno takvih metoda, znači imamo i kretanje, i razmišljanje, i razvoj mozga, i učenje, to njima liče igru. Oni stvari misle u školi kad su došli da se igraju i to je to. Jedan od većih problema ovog novog doba jeste svakako i to primećujemo da nam deca sve kasnije progovaraju. Tek sa 3-4 godine vi ste negdje izneli podatak da svako drugo dete ima problem u govoru. 50% deca nam ima razvojne govorne smetnje. U čemu vidite uzroke? Ali je to samo Srbi, to je nama već cela srednja Evropa. Jesu to mobilni telefoni? Ne mora da znači, ljudi lako optužuju mobilni telefon. Imamo malo dete, recimo 2 godine, 3, ne gleda mobilni telefon, roditelji zna da nije dobro, ali opet kasno govoru. Tu je jako puno faktora. Ja bi jedan je faktor rizika trudnoća. Zašto? Znači, trudna žena mora da zna da ona kada nosi bebu u sekundi se stvara 40.000 neurona u jednoj sekundi. I ako ona drži mobilni telefon iznad glave fetusa, mi ne znamo koji mehanizam, ali elektromagnetno zračenje mogu da uspore procese sinaptogeneze i umjesto da 40.000 neurona u sekundi krene brzo povezivanje, migracija, mi to malo usporavamo. Znači, nama već intrautrino može doći do nekog usporenja. Ne mogu reći koliko nema tih istraživanja. A onda dalje kad se dete rodi, imamo trudnu ženu koja je rodila dete, sad je to majka, ali tako, što je drugi problem? Ona doji bebu. Ja vidim na predavanjima, pituju me za to. Doji bebu, porodi 2-3 selfija. Pa svaki dan 2, 3, 5, porodi 10 selfija, najlepše šalje mami i sestri. Znači, trudna žena mora da gleda u bebu kad je doji. Pa ne, ona kači selfije kako doji bebu, ali taj telefon je onda pored glave bebe. Šta dalje je problem? Žena koja doji bebu luči hormone koji će napraviti sinaptogenezu kod bebe. Ti hormoni, to su prekopinale žlezde, da navraćamo jako puno neuromedicinu, ali žena koja doji bebu, to je savjet za sve. Pogleda u telefon pre spavanja. Tog momenta plavo svetlo telefona javlja mozgu da počinje novi dan. I svi hormoni se spremaju za novi dan. A žena treba da spava i da hormone napravi tako da preko svog mleka daje te hormone bebi. I to izostaje. Jako puno tu faktora. Hoću da kažem, ponašanje trudne žene, hrana, mobilni telefoni i sa bebom treba pričati. Kažu meni roditelji, kako kad ne priča? Pa čekajte, uzmete bebu, ovo je baka, došla je, donela ručak, danas sam spremali kiseli kupus, mi pričamo o detetu kao da sve razume. I tako se ubrzava nastanak tih regija za govore. Ne da ćutimo, još imamo drugi problem, dete koji puno gleda TV, kasnije progovara. Već imamo sindrome koji liče na autizam, nije autizam, dete nema ekspresiju, znači gleda TV, ne može dete da razvije lice svu mimiku. To je interakcija, u stvari gledajući. Nema interakcije. Zar mozak ima neke ogledalske, zrcalne neurone, dete mora da imitira. Mama se sme, beba se sme. Mama je tužna, beba je tužna. Mama se krevlji, beba, ili tata se krevlji, beba se krevlji. Dakle, važno je to obraćanje bebi, ne da mi ovako nešto pričamo. Da, ali ako beba gleda u TV, toga nema. Toga nema. Bebo se razvije imitacijom. Zato je jako važno da se roditelje malo osveste. Nije sad kao je, pa to je sad neka velika filozofija. Pa jeste, okruženje se promenilo. Nisto danas imati dete pre 50 godina u školskom, u seoskom dvorištu ili u školskom dvorištu, svi se igraju. Danas je drugačije, okruženje se promenilo. Znači, svi zajedno moramo da vodimo računa i bezbednost u saobraćaju, i o mobilnim telefonima, i kad im dajemo te telefone, i koje metode im dajemo. Ja volim da metode učenja liče na igru.
I onda mi dobijemo tu pažnju deteta. Oni, ako znamo svi da jedini motiv za dete igra, pa dajte da u školi to liče na igru. I pokazali smo da to može. Biće antecepizm, moći će svi da gledaju. Da, jedva čekamo novu sezonu. Profesore, u Parizu u okviru promocije Beograda za Expo 2027. Predstavljen je projekat učenje kroz igru. Vi, vaše predavanje izazvalo veliku pažnju. Šta je to, čime ste vi, kakvo je to vaše predavanje bilo, čime ste toliko zainteresovali konzule, ambasadore? Da, interesantna je priča, to je bio poziv, meni je to posebno drago da sam bio, znači, delegacija Beograda. Poenta bila igra, pa sad kako učenje može da liči na igru, napravili smo predavanje i nemoguće može da postane moguće, šta, pa da učenje liči na igru. I to je bilo preko 100 konzula, ambasadora i oni su prilazili posle predavanja, videli su da postoje nešto novo. Jer svi imamo problem s obrazovanjem. Posebno evropske države sve su slabije na tim međunarodnim testovima, a istočna Azija su sve bolje i bolje. I onda kad smo pokazali potpuno druge konce, sve smo krenuli za 180 stepeni da pokažemo da može nešto novo. Onda su prilazni ambasadori, meni tu su egzotične države, Paragvaj, Urugvaj, Madagaskar, tražili su knjige i to. Tako da mi je jako drago da je Beograd dobio Expo i svi oni dolaze, već su neki pisali. To mi je posebno drago da pokažemo i mi Srbije u svetu da imamo nešto novo što mogu drugi da koriste. Kako ste vi vašoj deci uspostavljali granice? To mora svaki roditelj da zna sa puno ljubavi i razumevanja. Recimo, sećam se Danilo najmlađe, dobio neku video igricu, ima 6 godina, ja mu ne dam. On kaže, tata, molite, to je moja dobio za rođendan. Srce mi se cepa, on plače, ajde da mu dam 5 minuta. Već je to bilo 10 i 15 minuta za nedelju dana. Već je bilo pola sata. Znači, deca na slome. I ja vidim da kreću u WC, zaključava se. O šta je sad? Znači, on to nosi u WC, no odveo se od toga, ali se brzo javlja zavisnost. Ja njemu to oduzimam, pravim granice. Kako nije? Vas bolelo srce kada ste mu oduzeli. A šta se u stvari desilo? Ja kažem, Danilo, nemoj oduzet ću ti. On kaže, obećavam, neću, i opet me prevari. E onda sam oduzeo, znači 2 puta me prevario i vidio da je pogrešio. Kaže, tata, nisam htio da te prevarim, znam. U stvari, mozak je natura, tu je već zavisnost. Ja oduzimam i imamo tu neke kazne. On je plakao, kao piše, uveče legao u krevet. On plače, on se trese. Da je mama, rekao sam, nemoj da mu vraćaš, mama bi vratila. Ja sam bio tu, izdržao sam taj plač, on legao na mene, moramo da uz dete, volite tata, ne možemo, nije dobro za tebe. I on kaže, tata, znam, jedva izgovara, ali molite, daj mi da završim nivo, sam je oduzao. I ja mu dan kažem, evo ti 5 minuta. Dakle, moramo biti čvrsti. Ne, dao sam mu, rekao, ovo ti je žuti karton. Žuti karton, ako mu opet kažeš, to je crveni. On je odigrao srećan zaspo, kad mi je prevario za 2 dana, gotov crveni karton, e tu nema popuštanja. Kad me 3. put prevario, plakao je 5 minuta, 4. nije ne plakao, samo mu oduzimam i u stvari, šta sam video? Pa mi roditelji pravimo granicu. Ako mi ne napravimo dete, ne zna sebi granicu. Ako je granica tu, vratit ćemo ga. Ali imam osjećaj da oni i vole granice. Na kraju to je njima sigurnost. Jer ako ima granicu, ako mi izađe, ja ću ga vratiti. Mogu malo da je popustim, ali ako granice nema, gotovi smo. Jer roditelj, to je posao roditelja, uz puno ljubavi, razumevanje da se prave te granice i da se kaže detetu, ovo je za tvoje dobro, jako te volim i to je to. Profesore, mnogo vam hvala na ovom divnom razgovoru, inspirativnom i korisnom. I znam sigurno da mnogi roditelji koji danas budu ovo čuli, da će nešto od toga i da primene. I ovo što vi kažete, malo roditelji da se osveste, da shvate da mora nešto... Pa evo i učitelj, ako krene kviz, mi ćemo pokazati potpuno nove metode učenja, bit će kroz kviz, obično da mogu svi da primene u Srbiji. Prilagođeno novom dobu, je li tako? Deci novog doba. Hvala vam najviše. Hvala. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Jedan dobar dan, a sada slušamo Dunju Vujadinović i pesmu Damija. Hey, da mi je, da vidim tvoje stvari.
Sanja, svaka čast, sjajno si ovo izvela. Da mi je pesma, tvoja pesma, je li tako? Znamo da radiš kao prateći vokal, jeste, da pevaš, tako je, tako ali ovo je, je tvoja pesma, ti si počela i svoju solo karijeru. Jeste, ovo je moj prvenac, zapravo već ima 5 godina kako sam snimila ovu pesmu, ali vidim da si i dalje pušta na radiostanicama i dalje aktuelna. Gde nastupaš ovog leta? Uglavnom su to veliki koncerti, trgovi, tvrđave, razne letnje manifestacije sa poznatim ličnostima kao i uvek. Kao back vokal. Ne dolazi je pesma emotivna, tu ćemo pesmu sada da čujemo, je li tako? Jeste, jeste. Ali pre nego što čujemo tu pesmu, Dunja, predlažem da vidimo, Tara i Stefan su nam obećali skok, da vidimo taj skok i mi ćemo tako i završiti ovu našu emisiju uz poziv, poštovani gledaoci, da budete i sutra sa nama. Želimo vam prijatan ostatak dana, da vidimo Stefana i Taru. Sad će taj skok da se dogodi. Vidiš, Dunja, molim te, šta se kod nas sve dešava ovde. Evo je, bravo, to je Tara. A da vidimo, Stefana neće nas oprkat. Neće, bravo, Stefane, bravo. Sjajno, sjajno, sjajan završetak. To je bio taj izazov, ne dolazi. Hvala ti mnogo što si bila danas naša gošća. Hvala vama. Slušamo tu pesmu i želimo još novih pesama. Nadam se da će uskoro. Prijatno, poštovani gledaoci.